Ljubitelji reke, adrenalina i zabave u prirodi i ove godine uživali su na reci Nišavi na 25. Nišavskoj regati. Događaj je organizovao Safari klub iz Niša pod pokroviteljstvom grada Niša i gradske opštine Niška Banja. Današnja regata je prošla u skladu sa očekivanjima. Znači, ovo je tradicionalni program koji se izvodi 25 godina. Mi znamo karakteristike reke, znamo i mogućnosti učesnika. Danas je bilo svega, bilo je uživanja, lepog vremena, bilo je nekoliko nepredvidivih situacija na tim brzacima, ali prošlo je sve bez posledica i na najbolji mogući način. Šta se desilo sa ljudima koji su se prevrnuli u vodu? Koji su se prevrnuli, oni su se nakvasili, izašli su iz vode i nastavili dalje. Kako je tačno izgledalo, kako je to izgledalo od početka do kraja? Imali smo fin start u selu Prosek. Na ime ove godine smo imali sreću da nam javno preduzeće Obnovljivi izvori puste vodu sa brane u Sićevu, tako da je povećan nivo, taman toliko koliko je nama bilo potrebno. Nakon tog tehničkog brifinga krenulo se onako u grupi, lepo vreme, usput dobro raspoloženje, puno slika, zabave. Mislim da je ovo jedna od uspešnijih regata. Koliko je takmičara bilo i koliko je generalno ljudi danas došlo u Niš? Pa 30-ak plovila, na svakom plovilu od 2 do 10 ljudi, prosek bi bio negde, znači oko 150 ljudi. To je otprilike za ove prilike i za naš potencijal grada Niša dovoljno. Rekreativni deo ove godine održan je od sela Prosek do mesta Vrežina. Prvi deo je 15 km i da bi se savladao, ako ljudi idu onako kako je predviđeno u grupi i prate instrukcije organizatora, potrebno je negde oko 2 časa. Inače, ove godine, samo da dodam, nismo imali sreće da vozimo ovaj takmičarski deo koji je od Vrežinskog bazena do centra grada, iako smo se svi pripremili, zato što je dan pre, odnosno juče negde popodne, vetar oborio jedno veliko stablo koje je negde između Disa i Merkatora preprečilo tok reke Nišave i bukvalno se ne može proći. Kakvi su dalji planovi Safari kluba? Safari klub sa ovom regatom završava deo svojih programskih aktivnosti. Ostalo je još 2 manifestacije, Shooting Challenge i Open Trap, to će se raditi septembra meseca, a sad prelazimo na team building, aktivnosti koje su vezane za multifunkcionalni sportski poligon u Malči i naravno manifestacije koje radimo na području drugih opština. Ono što je za nas važno je da je grad Niš aktivnosti i sportsku rekreaciju vezanu za reku proglasio kao prioritet za razvoj sportsko-rekreativnih aktivnosti i aktivni odmor i mi smo tu da damo svoj skromni doprinos u okviru toga. Takmičari ističu da im je regata na Nišavi nezaboravno iskustvo. Kako ste došli na ideju da se prijavite za današnje takmičenje? To je brat organizovao da se takmičimo i došli nas 4. A da li ste ranije imali iskustva na reci? Pa jesmo, mi smo na reci odrasli. S plivanjem, da je sad ovu regatu prvi put učestvujemo. A kako ste se pripremali? Pa nema pripreme, mi smo pripremljeni. Pošto nije nam prvi put da se vozimo. Da li prvi put učestvujete na nekoj regadi? Ovo je moje drugo učešće ispred planinarskog kluba Železničar. Imali smo danas veliku sreću da nas je sunce obesjalo za razliku od juče i očekujem da ćemo imati uspešnu regatu sa možda preko 50, možda i 100 čamaca. Učestvovao sam na ranijim regatama na kojima sam stvarno uživao i to je povod što sam i sada došao. Kažu da ovo nije samo sport, nego i ljubav. Normalno. Ljubav prema prirodi, prema Nišavi, prema gradu. Ne možete voleti nešto ako to i ne osetite, a ovo je odlična prilika da se u punom tom smislu oseti. Koliko je naporno zapravo biti u čamcu? Ja učestvujem kao rekreativac i meni to uopšte nije pojedinačni čamac, ne takmičim se, ja sam ovde da uživam i meni to nije naporno. Ako se par puta prevrnem, pripremio sam se da to ne bude iznenađenje. A da li očekujete da se prevrnete, da li je to moguće? Jedna od najlepših slika koju ja imam iz svog života je kada sam se na nekoj prethodnoj regati prevrnuo i vlast je uspeo da taj trenutak zabeleži i to mi je slika koju često posmatram. Ja spašavam čamac, u vodi sam, iza mene su nekakve vrbe, Nišava i to je to.
Pored amatera na niškoj regati učestvovali su i profesionalci koji su se posebno pripremali za takmičenje. Svake godine učestvujemo ovde ispred opštine Niška Banja. Juče smo učestvovali u trci Mejz u Jelašnici, danas smo ovde da podržimo ovaj događaj. Spremali smo se na tari na raftingu, tako da spremni smo za akciju. Kako su izgledale vaše pripreme? Pa pripreme su se sadržale iz kondicionog dela, gde smo vežbali kondiciju trčanjem, i iz fizičkog dela, gde smo vežbali snagu treninzima. Koliko vam znači takmičenje kao takmičenje ili se ovde više radi zabave? Ovde smo više radi zabave, ali svakako u toku trke uvek osetimo malo naleta adrenalina, tako da nas to podstiče da veslamo jače, da uživamo skroz u manifestaciji, tako da veoma sam zadovoljan i nadam se da će danas proteći sve u najboljem redu. Koliko se dugo bavite ovim? Ovim se bavim još iz mojih studentskih dana, dok sam bio student na Niškom fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja. Imali smo obuke kajaka, tako da i kanua, tako da sam od tada zavoleo ovo i kada god ima slobodnog vremena trudim se da dođem i da malo veslam. Da je ljubav prema reci i veslanju jaka pokazuje i veliki broj mladih učesnika, ali i dece. Koji je ovo put da učestvujete? Meni je 4., 5. put, a dečici drugi. Vole prirodu, od malena ih učim i da rone i da plivaju, treniraju plivanje, ne boje se, obožavaju i vrlo često i bez obzira na regatu sami se organizujemo i pravimo spustove. Da li su se deca možda plašila? Nisu, oni su hrabri. Ajde, kaži Koki. Da čujemo Dasu, kako je bilo? Dobro. Šta ti se najviše dobro? Ne znam, što sam se sunčao dok su oni veslali. Stric mi je predložio da možemo da dođemo i rekao da je zanimljivo i da će da bude zanimljiva avantura. A da li si nekada ranije bila u Čamcu, vozila ga? Vozila sam kajak na Savijskom jezeru i na Krajkovačkom jezeru, ali na ovakvim takmičenjima i održavanjima nisam. Ti si došao na ideju. Da, ja sam došao na ideju, mi volimo rekreativne sportove, vodene sportove, tako da zbog toga smo došli. A kako ste se pripremali? Nikako. Pošteno govoreći, nek nam je Bog u pomoći, eto to je. Što nemamo stvarno nikako, mislim, išli smo nekoliko puta na jezero, Bovansko i Zavojsko, ali to je nešto drugo, mislim, to je... I ona je bila na raftingu na Tari, to je... Mislim, pre nekoliko godina, ali za to se ne priprema, niko se ne priprema za rafting, pusti se pa kako mu Bog da. A šta očekujete od današnjeg takmičenja? Da preživimo. Stvarno izvini, nema drugo što da kažem. A šta će se desiti u nepredviđenim okolnostima ako se prevrnete ili? Pa imamo pojaseve za spasavanje i znamo da plivamo, a i pošteno Nišava i nije baš Grand Canyon i tako nešto. Iako ovogodišnja regata nije bila takmičarskog karaktera, učesnici koji su prvi stigli na odredište nisu sakrili oduševljenje. Vi ste stigli prvi na cilj, kako se osjećate zbog toga? Pa, mi se osjećamo fenomenalno. Učestvovali smo, prvi smo stigli, nismo se nadali, ali smo stigli. Čuo sam da ste imali neke otežavajuće okolnosti u vidu bušenja čamca. Šta se desilo i kako ste uspeli da prebrodite sve to? Pa malo je učestvovala žvaka i tako. Uspeli smo da dođemo do cilja i to je to. Šta se desilo? Pa pukao je čamac. I toliko. I kako ste uspeli da sredite to? Pa imali smo malih poteškoća tokom puta, ali sve je prošlo kako treba. Bitno je druženje, sve je bilo kako treba. Jaka smo ekipa i super je, šteta što nije došlo do takmičenja, ali u principu smo zadovoljni i opet bi probali ovako nešto uvek i u principu smo zadovoljni. Regata na Nišavi takođe predstavlja i turistički potencijal Srbije, a ljubitelji aktivnog odmora posetili su Niš za vreme trajanja takmičenja. 25. put po redu nas klub Safari okuplja upravo na našoj Nišavi. Niška regata je već postala jedna tradicija, ali na ovaj način zaista koristimo turistički potencijal reke Nišave i prizivamo sve turiste, govorimo pre svega o domaćim turistima iz Srbije, ali i stranim turistima koji su ljubitelji aktivnog odmora, da upravo dođu u naš grad i uživaju u raftingu koji ćemo organizovati u letnjem periodu, ali i u svim onim potencijalima Sićevačke klisure. Smatram da u okviru kampanje turističke organizacije Srbije Biram Srbiju sigurno se sada nalazi grad Niš, odnosno Biram Niš, i da na ovaj način možemo da se istaknemo kao turistička destinacija u oblasti aktivnog odmora svuda u Evropi.
Koliko ljudi je, da li imate taj podatak, danas došlo u Niš? Prijavljeno je više od 40 čamaca. Za sada očekamo sve prijavljene da se i pojave naravno na reci. Zbog loših vremenskih uslova možda bude i smanjen broj prisutnih u regati, ali ovo je ipak godina nakon pandemije. Ovo je veliki uspeh da se i ovoliki broj ljudi okupio, iako je otvoreni prostor naravno, ali se nadam da ćemo već sledeće godine zaista u mnogo većem broju otvoriti letnju sezonu raftinga na Nišavi upravo na ovaj način. Pored regade na Nišavi, gde turisti mogu da uživaju u aktivnom odmoru? Naše turističke agencije koje se bave receptivnim odmorom, ali i udruženja koje se bave sportsko-rekreativnim aktivnostima, govorim pre svega o planinarskim društvima, jesu organizovale brojne promotivne i ture, pešačke ture, ture penjanja na klisurama, ali ono što je izuzetno važno, a to je da ćemo i pored raftinga imati i organizovane obilaske, odnosno realizovane izlete paraglidingom, odnosno spuštanje iznad Nišave sa Koritnjaka na podnožje Niške banje, i to su sve programi koje turisti mogu da naravno iskoriste tokom letnjeg perioda. Sasvim sigurno da će vremenski uslovi diktirati organizovane ture, ali ja pozivam sve zainteresovane turiste i ljubitelje aktivnog odmora da putem društvenih mreža prate objave turističke organizacije grada Niša. Mi ćemo uredno u saradnji sa svim turističkim agencijama koje se bave receptivnim turizmom najavljivati sve izlete, pešačke ture, planinarske akcije i sve akcije koje su u Jelašničkoj, Sićevačkoj klisuri i na obroncima Suve planine. Smatram da ćemo time privući veliki broj turista, jer korona je promenila tražnju savremenog turiste i svi traže netaknutu prirodu, uživanje upravo u prirodnom ambijentu, a Niš to može zaista da ponudi kao turistička destinacija. Pored Nišavske regate koja je danas upravo pred nama i koja okuplja veliki broj pre svega Nišlija, ali naravno i ljubitelja raftinga iz jugoistočne Srbije, juče smo imali priliku da u organizaciji kluba Tribe, ali i opštine Niška banja okupimo više od 1000 planinara, odnosno sportista koji su uživali u trci Maze. Interesantno da i pored loših vremenskih uslova trka jeste bila realizovana, to je trka sa preponama u Jelašničkoj klisuri, i danas je njihov radni zadatak da oni klisuru i očiste nakon realizovane trke. Sve su to aktivnosti koje okupljaju veliki broj sportista, ali i rekreativaca, i smatram da je to jedan značajan turistički potencijal našeg grada i podržavat ćemo kao turistička organizacija grada Niša sve manifestacije u oblasti aktivnog odmora i u periodu koji dolazi pred nama. Gradska opština Niška banja nastavit će i dalje da podržava događaje iz oblasti aktivnog odmora. Znači mnogo, pre svega zato što danas ovde u prirodi imamo negde preko 300 ljudi, od toga 100 ljudi su takmičari. Naravno, ne samo takmičari, ima ovde dosta ljudi koji će učestvovati samo u rekreativnom spustu. Znači mnogo, ovo je samo jedan od dela velikog letnjeg festivala koji je krenuo 17. juna. U Niškoj banji imali smo prelep koncert, ali svakako je važna manifestacija zato što se radi o manifestaciji u prirodi, na reci. Time prosto prezentujemo potencijale Niške banje koji nije samo lekoviti faktor, već i sama reka Nišava koja prelazi u južnom delu banjskog naselja. Kao što sam rekao, negde oko 100 takmičara u 30 plovila, 25 regata u organizaciji grada Niša, gradske opštine Niške banje i naravno vlasti i safari kluba, tako da učesnicima želim mirnu vodu i naravno puno sreće i puno smeha, puno druženja, manje tog takmičarskog duha, to nije toliko bitno. Bitno da su mere korone konačno pale i da možemo da se družimo ovako u prirodi i prosto da promovišemo rekreativni sport. Veliki prijatelj Niške regate, Rusko-srpski humanitarni centar, bio je zadužen za bezbednost na reci. Российско-сербский гуманитарный центр традиционно принимает участие. Rusko-ruski humanitarni centar tradicionalno već učestvuje na većini ili na svim regatama koje se dešavaju u Srbiji i jedan od glavnih zadataka Srpsko-ruskog humanitarnog centra je da pomože prilikom obezbeđivanja bezbednosti učesnika. Da, danas na ovom dešavanju je bilo veoma dosta učesnika i nisu svi na istom nivou pripreme, tako da imali smo par intervencija, svi su dobro, svi su živi, zdravi, nije bilo nikakvih velikih incidenata, pružili smo pomoć našim kolegama i to je to.
Ljubitelji provoda na vodi dok čekaju neku od narednih aktivnosti na reci Nišavi, sunčane dane mogu provesti i na bazenu Čair u Nišu. Kakvi su noviteti na bazenu Čair ove godine? Što se tiče sportskog centra Čair i noviteta, nemamo nešto previše velikih noviteta, ali sve ovo što je bilo prethodnih godina i dalje je na raspolaganju. Šta je najinteresantnije za sve naše korisnike, a to je da imamo olimpijski bazen, kompleks otvornih bazena koji se sadrži od olimpijskog bazena, pravih olimpijskih razmera, dečijeg malog bazena, akvapark bazena nepravilnog oblika koji ima sadržaje velike tobogane, ima pečurke, ima vodene slapove i džakuzikade. Jedna najinteresantnija i mislim da je, to se vidi na samom početku radnog vremena, to je da sportski centar Čair ležaljke ne naplaćuje svojim korisnicima. Kada je otvorena sezona ove godine? Sezonu smo ove godine otvorili 2. juna. Vremenski uslovi nam nisu išli na ruku, međutim, s obzirom da mi vodu grejemo, temperatura vode je bila 26-27 stepeni, na taj način smo kompenzovali loše vremenske uslove gde je bila posećenost sasvim korektna. I kolika je posećenost trenutno ovih dana, recimo, s obzirom da su velike vrućine? Naša ciljna grupa i neko ko je najviše na bazenu, to su deca osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Svi smo svedoci da je juče krenuo raspust, gde smo imali malo veći broj korisnika na bazenu i kupača, bilo je nekako 2.500 do 3.000 kupača jedan dan. A kako se i da li se poštuju epidemiološke mere? Što se tiče sportskog centra Čair, sportski centar Čair apsolutno sve epidemiološke mere sprovodi i svi naši korisnici se pridržavaju toga, počev od same kupovine ulaznice na blagajni i biletarnici bazena, gde imaju jasno naglašeno da moraju da drže odstojanje, ulazak na bazen, gde se meri telesna temperatura svakom korisniku, prolazak kroz dezobarijeru, dezinfekcija ruku i naravno ležaljke koje su postavljene na određenu distancu. Što se tiče vode, voda se proverava od strane Instituta za javno zdravlje jednom nedeljno u toku letnje sezone, da li je bakteriološki i hemijski ispravna, a od strane naših ljudi koji su usko specijalizovani za to, oni proveravaju vodu u toku letnje sezone na nekih sat i po do 2, proveravaju pH vrednost, koncentraciju hlora i temperaturu vode. Nama je pre svega jedan od najbitnijih faktora, to je voda, da mora da bude ispravna, da bismo mogli da budemo u svakom trenutku, da bismo mogli da dočekamo sve kupače na najboljem nivou. Pretpostavljam da bazen Čair ima i spasilačku ekipu? Tako je, bazen Čair ima spasilačku ekipu, spasilačka ekipa je jedna od 2 karike koja je najjača, pričamo o vodi, sigurnost i bezbednost, takođe i spasilačka ekipa, jedna koja je najbitnija i najjača karika na bazenu. Spasilačku ekipu čine ljudi koji su iskusni, koji godinama rade kao spasioci i imaju dosta iskustva u tome. Kada ljudi mogu da dođu na bazen? Koje je radno vreme? Koje su cene ulaznica? Radno vreme bazena je radnim danima od 11 do 19 časova, vikendom smo nešto ranije tu, od 10 do 19 časova. Cene ulaznice su ostale iste kao i prethodnih godina. Dnevna cena ulaznice za odraslu osobu je 300 dinara, za decu od 4 do 7 godina je 100 dinara. Mislili smo na najstarije, to su naši seniori i penzioneri, za njih imamo određene popuste, cena ulaznice je 150 dinara, za sve koji ne mogu pre 17 časova da budu na bazenu, od 17 do 19 imamo cenu ulaznice od 200 dinara. Kako ističu posetioci, bazen predstavlja savršeni vid za beg od vrućine. Došao sam danas prvi put, raspustili smo se prekjuče i onda sada uživamo u letnjem raspustu. Da li planiraš ovde da provedeš celo leto? Pa idem i sa društvom na Vlasinu, tako na nedelju dana, tako da verovatno ću da dolazim dok sam u Nišu, bit ću češće na bazenu nego kući, bolje da se osvežim nego kući da sedim i da se zgrejem. Svaki dan ću da dolazim. A šta vam se najviše sviđa ovde na bazenu Čair? Voda, iskreno, bazeni, sve je dobro. Ove godine prvi put, prošle godine nisam više zbog korone, ali nadam se da će ove godine ići više češće. Da bi svi posetioci bili bezbedni, neophodna je vredna spasilačka ekipa koja u svakom trenutku motri na kupače. Na koji način spasilačka ekipa brine o bezbednosti kupača? Pa gledamo prevremeno ako dođe do nekog zamora ili to da prevremeno odgovorimo na sve zahteve i upozorimo ljude na neke nepredviđene okolnosti da bi što bilo
bezbolnije i po nas i po njih. Bilo da vole provod na reci ili opuštajući dan na bazenu, svi ljubitelji aktivnog odmora u gradu Nišu mogu pronaći nešto po svom ukusu.